Gospodin Mitroviću, nekako ne ide dobro, a sa druge pak strane, kad čovjek pogleda tabelu, pa moram da kažem da ne zaslužujete takav rezultat. Pa jeste, mi smo dosta puta pričali u prethodnim ovim kolima. Nismo zaslužili da se nađemo u novom mestu gde jesmo. Nismo zaslužili veliki broj poraza. Čak i tamo gde smo ubedljivo gubili, nismo bili u toj meri podređeni da bi rezultat trebalo da bude takav kakav jeste na kraju. Ali znate šta, na kraju se piše ono što se postigne na terenu, tako da rezultati govore jedno i ukazuju na to ono što smo konstatovali mnogo puta do sada, da nam je kvalitet diskutabilan, da nam je odnos prema obavezama, prema igri, prema klubu takođe diskutabilan, i kad se sve onako sakupi i podvuče crta, onda ovaj rezultat i položi na tabeli i nije tako neočekivan. Kada je Radnički Kragujevac dolazio, mi smo rekli, ako ovakve utakmice nadobijemo, onda krećemo. Evo nešto slično, izgubili smo tada. Evo nešto slično, umesto sada dolazi Inđija i ponovo govorimo sad, ako ne dobijemo, kad ćemo? Pa jeste, te utakmice koje smo ovde odigrali i sa Radničkim i sa Internacionalom, i evo sada sa Inđijom, to su ekipe sa kojima bi mi morali da se nosimo, da tako kažem, i sa kojima bismo morali da izađemo na kraj ovde, znači time što bismo dobili te utakmice, jer s obzirom na konstataciju da je ova liga izuzetno jaka, da imamo vrhunske timove koji vrhunski igraju i imaju vrhunske igrače, i da mi se takmičimo sa najboljim mladim igračima u ovoj zemlji, ovakve utakmice ne bi smele da se propuste, jer posle toga nema gde tražiti te bodove. Tako da je sad ova utakmica koju ćemo najaviti, to je utakmica u subotu u 10 sati sa ekipom Inđije iz istoimenog grada, koja takođe nije sjajna u ovim, ali ja opet moram da kažem, gledao sam utakmicu u Nišu sa Radničkim i oni jesu izgubili tu utakmicu, ali su na meni ostavili solidan utisak, znači imaju dobar izbor igrača, imaju igru, imaju određen kvalitet, i kažem, znači da bismo dobili ovu utakmicu, mi zaista moramo da damo 100% sebe, a mislim da je ovo jedna poslednja, ako tako mogu da kažem, šansa da se priključimo ekipama ispred sebe i da narednim kolima očekujemo i da tražimo negde od te neke bodove koje biramo. Sa više snage, energije i optimizma. Neka se srećemo. Hvala.